Maja komentarisala odnos Dalile i cara, a onda se prisetila kakav mu je haos u Beču priredila Maja Marinković, komentarisala je aktuelna dešavanja u zadruzi, pa se osvrnula na vrele akcije Dalile Dragojević i Filipa cara, a njen komentar izazvao je lavinu reakcija. Gledala sam taj odnos i izgleda odvratno, prokomentarisala je Maja. Maja kaže, smejao se Dino. Ono što ja uradim ne može izgledati ružno, dodala je Maja. Maja se prisetila skandala sa Filipom carem u Beču. Kako je Mateja Matijević tada bio sa njima, on je za drugarima prepričao kako je sve izgledalo, a gotovo svi su ostali u šoku. Jaoj, kakve scene u Beču, a lagao si me tada, Mateja, zamerila mu je Maja. Ne, ja sam bio suzdržan tada. Filip se tetura od jednog zida do drugog. Maja uzela jedne gilje, pa druge, nije stala, oterala nam je ribe, prepričavao je Mateja. Draganu sam spucala, žao mi je, ali ne znam zašto je uzela da snima. A bila sam mirna sinoć, kakva znam da budem, nadovezala se Marinkovićeva. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.